Svetski dan džeza obeležava se 30. aprila širom sveta kao deo UNESCO programa. To je povod za već tradicionalni koncert u Domu omladine, a jedna od učesnica je gošća jutarnjeg programa Irena Blagojević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala lepo. Dakle, koncert u Domu omladine 30. aprila, ali program je kakav? Pa, na albumu je, na zapravo koncertu je stvarno mi je veliko zadovoljstvo što ću biti u prilici da istovremeno i promovišem svoj novi album, Blistavi grad, koji je izašao u izdanju PGP RTS-a početkom, sredinom oktobra zapravo, ali istovremeno je veliko zadovoljstvo i, da kažem, velika pozitivna obaveza predstavljati svoj grad na Svetski dan džeza i biti deo, da kažem, jedne divne priče. Tako da, eto, na samom albumu, na samom koncertu, oprostite, publika će biti u prilici da čuje numere sa albuma Blistavi grad, ali takođe i numere sa mog prvog albuma Jutro bez ljubavi, a pored toga uradit ćemo i neke obrade jazz standarda, verujem da će biti interesantno. E sad, kad ste već pomenuli taj CD, par meseci je prošlo od kako je izašao novi CD. Kakvi su utisci, kako ljudi reaguju? Pa, svi kažu da sam ostala dosledna nekom svom stilu. Svakako i jesam. To je, znači, album u, da kažem, nekoj jazz tradiciji, kao nekakav old school jazz album koji je napisan na srpskom jeziku i zapravo on zaista je povezan s albumom Jutro bez ljubavi. Negde mislim da onako čini jednu, mogu reći, slobodnu celinu, s obzirom da je u pitanju pre svega autorski album. Ovo je velikim delom, verujem da postoji taj neki moj lični pečat i čini mi se svi ljudi počeli da ga prepoznaju, što mi je veliko zadovoljstvo. Kako je saradnja sa sistemom? Kada je u pitanju El Sistema, mogu da najavim 25. aprila koncert na Kolarcu. To je jedna fantastična, kažem, družina mladih ljudi, tako je, koji iz cele Srbije, koji će zajedno sa, znači, podržano sa decama u muzičkih škola, napraviti jedan pravi muzički spektakl. I to nije prvi put da uopšte gledamo i slušamo takav spektakl. Jazz scena u Srbiji, nekako, da li se to nama čini ili oživljava poslednjih godina? Pa čini mi se, evo ja, koliko se sećam od prvog trenutka kad sam izdala album, već ima prvi pre nekih 6-7 godina, čini mi se da je sve veći i veći broj mladih ljudi koji se bave džezom. Pored toga otvoren je i taj džez odsek, tako je, na muzičkoj akademiji. I mislim da su i mladi ljudi počeli da se interesuju, s obzirom da je u nekom prethodnom životnom periodu uvek nekako džez vezivan za starije ljude i za ljudi koji steknu veliko muzičko iskustvo, ali čini mi se da ima sve veći i veći broj mladih ljudi. Međutim, svakako da bi trebalo još više u neku ruku to promovisati. Koliko god se ljudi trudili iz meseca u mesec i u nekim periodu, čini mi se da je on i dalje ipak negde na nekoj margini i da bi trebalo jako puno i podrške i medija i uopšte ljudi zainteresuju za to da se da džez dobije neko svoje pravo mesto. Jer ipak je on preživeo stotine i stotine godina jedan muzički pravac koji dan danas živi u nekoj ruku. I ko kaže da su na margini, kod nas niste nikako? Šta slušamo? Hvala lepo. Šta slušamo za kraj? Slušamo jednu numeru. Mogu reći da je još jedan novi snimljen single. U pitanju je obrada pesma je Close My Eyes, džez standarda, a u mojoj obradi se zove Probudi me. Izvolite. Hvala lepo. Evo za kraj jutarnjeg programa, uživajte i slušajte Irenu Blagojević, a sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama, YouTube kanalima RTS-a. Najzanimljivije detalje ove emisije možete videti na kanalu BGD TV1. Hvala što ste i ovo jutro proveli uz nas. Želim vam prijatan dan. Probudi me u svome srcu sad, sačuvaj me na putu nebolje. Ti moj si svet u ovoj noći.